Predškolska ustanova Duga realizuje i projekat razvoj napređenje usluge lični pratilac deteta. Kako za sada sve to funkcioniše? Mi smo kao predškolska ustanova uzeli učešće u pisanju projekta kao i realizaciji samog projekta. Predškolska ustanova dobila je 6 ličnih pratilaca kao direktnu podršku deci, roditeljima kao i vaspitačima. Znači, to je direktno stvari podrška inkluzivnom obrazovanju koja definitivno olakšava inkluzivno obrazovanje u konkretno predškolskoj ustanovi. Koliko je dece koje će koristiti ovu uslugu, odnosno koje koriste? Imamo 6, u stvari 7 dece koje koriste ovu uslugu i 6 ličnih pratilaca. U jednoj situaciji imamo jednog ličnog pratioca sa 2 dece, ali su iz iste porodice. Šta su to obaveze ličnog pratioca? Pa, lični pratilac je tehnička podrška pre svega. Znači, postoji razlika između pedagoškog asistenta i ličnog pratioca. Pedagoški asistent je neko koji je direktno vezan za nastavni proces, dok lični pratilac ne. Znači, ukoliko detetu je potrebno da se obuče, da se nahrani, da, znači, u vrtiću posebno akcenat na bezbednosti dece, pošto su nam obimne grupi, deca su sve vreme u pokretu aktivnostima, tako da negde tu mi na prvom mestu osiguramo bezbednost dece, mada, znači, neretko u dogovoru sa vaspitačima, znači, oni i pružaju edukativnu podršku deci. Lični pratioci su, naravno, stručna lica za rad sa decom i obučeni. Jeste. Svi lični pratioci su prošli jednu akreditovanu obuku, dvodnevnu, i tako da su dobili svi licencu da mogu da rade, a pre toga su prošli proveru psihofizičkih sposobnosti. I ono što je sad do sada praksa pokazala, kako u školama, tako i kod nas, da je to stvarno jedan veliki kvalitet, kao kvalitet se pokazao u dosadašnjem radu. Tako da smo mi radili čak i neko istraživanje vezano za evaluaciju usluge, tako da svi koji su direktni učesnici i roditelji, i lični pratioci, i vaspitači, čak i nastavnici, znači svi su dali zaista pozitivno mišljenje vezano za rad ličnih pratilaca. Može se reći da su mališani koji koriste ovu uslugu je dobro prihvatili? Jesu, znači nije bilo apsolutno nikakvih problema. Taj projekat će trajati do juna meseca 2019. godine, tako da je to jedan dug period, a samim tim se stvaraju uslovi i da se usluga nastavi, znači nakon završetka projekta, jer je na lokalnom nivou su doneta dokumenta koje omogućavaju da se ta usluga, znači, sprovodi na teritoriji opštine Aranđelovac i dalje u saradnji sa Centrom za socijalni rad.